godina i 2 meseca kad sam uzela prvi fiks heroina. Čula sam za taj heroin i činio mi se kao nešto strašno, opasno i veliko. Htela sam s njim da se suočim, misleći da je to hrabrost. Našla sam novac, moji su tada gradili kuću, bilo je para na gomili. Verovatno sam odatle uzela da se nije ni primetilo. Kupila sam heroin od jednog poznanika, dilera. On mi ga je pripremio, a potom me ufiksao u jednoj zgradi na drugom spratu na stepeništu. Ubrzo sam prestala da se pridržavam pravila ponašanja uzorne mamine ćerke i odbacila sam bukvalno sve norme i izbrisala ih. Onda sa 14 godina postajem zavisna od heroina i niz godina uzimam ga svakodnevno, kad i do 6-7 puta na dan. Začudo uspela sam da izbegnem prostituciju. Poznajem devojke koje će za jedan fiks pristati na seksualni odnos. I shvativši da sam psihički sasvim zavisna od opijata, ponovno sam zatražila pomoć u Zavodu za bolesti zavisnosti. I želim da se lečim, da se otrgnem od zavisnosti, iako znam da sam već 1,5 godina nosilac virusa, pside. I živeću maksimalno uz malo sreće 5-6 godina. Možda i 2, možda mesec dana. Neću nikada moći da živim onako kako sam želela, planirala. Neću nikada moći da imam decu, porodicu, unuke, a toliko sam oduvek želela da imam sina, blizance. Moj život je samo mala epizoda, kratak blesak i to oduvek lažan, u nekom irealnom, paralelnom, drugom svetu. Izvesno je da nemam čemu da se nadam. Nikada više neću bezbrižno sa onim neizmernim spokojem gledati izlazak sunca na moru. Nikada više, ništa. Samo očajno iščekivanje dana kada će ti mali organizmi napokon dokrečiti moje telo. Ispovest T.J. samo je jedna od različitih individualnih sudbina narkomana, čiji je krajnji ishod sličan. Fizičko, moralno i duhovno propadanje. Ti nesrećni ljudi, postajući žrtve droge, neretko završavaju smrću. Potvrđuje to podatak da svakog sata od posledica uživanja opojnih droga umre po jedan mladi Evropljanin. U Srbiji živi oko 100.000 korisnika droge. Njihov broj je mnogo veći, jer su to procene na osnovu onih koji su se javili zdravstvenim ustanovama. Iako su podaci vezani za zloupotrebu psihoaktivnih supstanci nepotpuni, sva dosadašnja istraživanja i ankete ukazuju na porast procenta korisnika narkotika među mladima i snižavanje uzrasta na kome se događa prvi kontakt mladih sa psihoaktivnim supstancama. Podaci govore da je najveći broj narkomana u prvi kontakt sa drogom došao u srednjoj školi. U tu sliku uklapa se i situacija na području Severno-Bačkog okruga i opštine Bačka Topola. Mi nemamo neka očigledna saznanja da učenici koriste drogu, znači nemamo neposrednih saznanja, ali potkrepljuju neke činjenice, a to je da su nam dolazili iz SUP-a i da su nas molili za saradnju, da obratimo pažnju, da kod škole s vremena na vreme da dolazi bijeli kombi i jedna plava Lada i u tim kolima da dolaze upravo ti dileri droge i da možda i prodaju drogu i našim učenicima. Mi nismo konkretno, ja nisam ni vidio ni kombi, ni tu plavu Ladu, ali verovatno SUP ima nekih saznanja i nama je skrenuo pažnju, ako primetimo da jednostavno da njima blagovremeno javi. Ja zaista negde kao školski psiholog ne baratam nekakvim podacima o tome da li ima učenika u našoj školi koji su došli u kontakt sa drogom. Mogu reći da je droga jedan društveni problem i da u suštini za period adolescencije koji je vezan za jednu, znači, generalno povišenu radoznalost, za jednu možda onako emocionalnu nestabilnost, za jednu fazu tako ispitivanja, inače bez upotrebe nekakvih psihoaktivnih supstanci, nekih svojih kognitivnih onako domena, kreativnih prostora,
i tako dalje. Tako da u suštini to ne čudi podatak da ljudi upravo u periodu adolescencije možda negde najpre odluče da probaju neku drogu. Problem narkomanije je prisutan i u našoj školi, nije izostala ni škola u društvu kao društveni faktor. Međutim, problem narkomanije je pitanje šire društvene zajednice. Ništa novo neću reći ako kažem da treba da se uključi i škola i dom zdravlja i policija, znači da bude jedna koordinirana akcija. S obzirom da imam informaciju da ste radili anketu o stavovima i znanjima učenika o narkomaniji, da li nam možete reći neke rezultate? Na pitanje smatraš li da u tvom okruženju ima narkomanije, njih 51,9 je odgovorilo pozitivno, a na pitanje da li poznaješ narkomana, njih 54,9 je odgovorilo da poznaje narkomana, što je isto zabrinjavajući podatak. Na pitanje koliko vrsta droge poznaješ, marihuana, kokain i heroin su na prva 3 mesta, da ne govorimo o procentima. Da li si probao neku drogu, eto to je interesantno, da je odgovorilo 22,2%, znači začuđujuće malo. A na pitanje da li je koristiš konstantno, 8,6 ili 29 učenika je odgovorilo da koristi neki vid narkotika konstantno. Da li lako možeš nabaviti drogu? 99 učenika ili 30% je odgovorilo da lako može nabaviti. Na pitanje nabroj mesta gde se najčešće koristi droga, diskoteka je na prvom mestu, kafići su na drugom mestu, a na trećem mestu su otvoreni prostori kao što je park, ulica, jezero i tako dalje. Koja vrsta droge se najčešće koristi? Opet je marihuana na prvom mestu, na drugom ekstazi, na trećem kokain. Da li je narkomanija bolest? 272 ili 80,7% je odgovorilo da. Uništava li droga zdravlje? Eto jedan podatak koji govori u prilog. 95 je odgovorilo potvrdno. Pa onda kaže stavovi o problemu narkomanije bih pričao, na prvom mestu je drug ili drugarica. Znate, na drugom mestu su roditelji. To nam govori o načinu borbe, kako se treba boriti. Znate, šta treba raditi da bi se sprečilo širenje narkomanije, zabrane i kazne, što me je začudilo, moram reći, kod adolescenata, da su naveli, znači, zabrane kazne, na drugom kontrole, na trećem mestu je razgovor. I zbog čega ti ne bi koristio drogu? Vrlo pozitivno su odgovorili učenici, zbog nijednog razloga, na prvom mestu, sa 40% glasova, drugo mesto briga za zdravlje, treće strah od zavisnosti, četvrto sport, 5 sigurnost u sebe, a tek 600 nemam novca. I na pitanje da li, krajnje, da li znaš za podatak da je broj izlečenih narkomana ispod 10%, 138-40% dece je odgovorilo da zna. Adolescenti su najrizičnija i najugroženija populacija kada je u pitanju zloupotreba narkotika, jer to razvojno doba donosi potrebu za samopotvrđivanjem, izgradnjom samostalnih stavova i načina ponašanja, kojima je nekad osnovni cilj odudaranje od ponašanja i stavova odraslih, pa se dogodi da se u biranju puteva napravi pogrešan izbor. A koji su to najčešći motivi i odgovori adolescenata zbog čega posežu za narkoticima? Najčešći odgovor zašto se mladi odlučuju da koriste drogu je pa ne znam, pa probao sam, pa to svi rade. To je nekakva njihova spolja gledano razlog i objašnjenje. U suštini cele priče stoje apsolutno neki drugi, puno ozbiljniji uzroci. Ti uzroci se svode na njihovu ličnost, na okruženje u kojem su i na sve ono što oni vrednuju da treba ili ne treba. I porodično okruženje u kojem su odrastali. Motivi su uglavnom kod svih isti, tipa dokazivanje pred društvom, pred devojkom, ako su probali svi, ako sam to vidio na filmu ili na nekoj televizijskoj seriji, zbog čega to ne bi uradio ja, jer Bože moj, nije to tako strašno.
Srbija je po oceni stručnjaka od tranzitnog puta postala i veliko tržište narkotika. Zato je droga mladima dostupna i oni lako dolaze do nje. Pa nažalost prisutna je, veoma prisutna. I to na raznim mestima gde mladi izlaze uglavnom i susrećem se sa njom često, nažalost. Ali hvala Bogu nisam pala u iskušenje da je problem. Pa želimo da dođemo na svakav način, zato što je okolina takva, mi živimo u takvom okruženju gde se mladi ljudi drogiraju. Možemo da dođemo kako mi hoćemo, na razne načine. Da. Pa ja mislim da je to potpuno lako dostupno, ko želi da dođe do nje i verovatno ima na mestima gde izlazimo u školama i na raznim mestima. Samo ako želiš da koristiš, da uzmeš, možeš lako doći do nje. Medicinski stručnjaci tvrde da nijedna droga nije bezopasna, već naprotiv da ostavlja teške posledice po fizičko i mentalno zdravlje. Srednjoškolci su uglavnom o tome dobro informisani. Droga predstavlja jedan totalan gubitak života, sve što je lepo u životu i jednostavno iz njega, samo kad se počne, ja mislim da nema izlaza, jer ne može se jednostavno zaustaviti. Ljudski organizam stvara zavisnost koja naš mozak i naš zdrav kasnije ne može u potpunosti da se oslobodi toga i tako da iz toga uopšte nema izlaza, ali je prisutna i mnogi konzumiraju, tako da to je jednostavno naša kultura i kultura celog sveta. Poznato je da se droga tokom istorije proteže vekovima i vekovima, tako da jednostavno ja mislim da je nemoguće izbaciti, makoliko se mi tu trudili i probali. Za mene droga znači da je čovek dovoljno, nije dovoljno izgrađen kao osoba da bi mogao da se pokaže kao takav, nego mora da koristi nešto da bi se iskazao. To je za mene osnova droge i osnova svake psihoaktivne supstance. Droga za mene predstavlja smrt. Jer ako uzmemo drogu, to je kao da se ubija, postepeno ubijamo sebe, onda bolje da se odmah ubijamo.